Evropska agencija za obnovu i razvoj je uložila 90% kapitala, jer oni veruju u ovo. Ala, pusti me te priče, koliko ti traje ovo? Šta? Ovo je emisija. Koja emisija? Emisija gde ja učestvujem, brate mi. Ma pola sata, 35 minuta vr glave. Ne može, pa, meni počinje Hoffenheim za pola sata. Šta je Hoffenheim? Paže. Fudbal, lepo ti kaže čovjek. Gledat ćemo ovde Hoffenheim. Može ovde da se... Pa 330 emisija. Pa, ovo je ožvilna. Ovo je ožvilna televizija. Samo da, ja slušam, treba će mi još nešto. Šta? Jel imaš nekog poverljivog ti ovde? A zašto vam treba? A ne znam, neki kurir nešto. I, ajde dovedi ovog malog, ovoga malog Dajđinog. Ajde, ajde, samo brzo, molim te, brzo. Ajde, i požuri Šuki, molim. Ajde. Ono što ja vama hoću da kažem, dakle, ako Evropska agencija... Šefe, šefe! Eto. Ajde, mali pouzdan. Ne bih ga baš uzdala. Doveo ga Dajđa Teofil. A pa Teofil, pa ti si Dajđin, mali! A da. E, bravo, vidi ovako, znaš ti gde je Čajkovski? A on je umro. Čajkovski, bre, kladionica. A, znam, kod ovih zakonskih demokrata. Kako ne znam to? Vidiš ovako, ovo... Stani, stani, kad se vidiš na ekranu, tad sviraš. Jeste se dogovorili? Jesmo, slušaj, ako požurite... Ovu ćeš torbu, da odneseš tamo. Dobro. Uplatit ćeš sve na ovaj tiket. Dobro. Shvatio? Da. E, ajde. To je to. Ajde, leti, ajde, šta ćeš, da ne popadaju kod... Idem, idem. Da počnu utakmicu. Dakle, ako je Evropska komisija za obnovu i razvoj odlučila da investira u ovu televiziju, za kojom... Ovo ništa ne lepa. Šta ti pričaš? Šta, Mila, ja neću da platim. Ti je lud, frajer. Ja ovo neću da platim. Jesi normalno, nije da sam ga doveo u emisiju, sad ti mi dolaziš ovde sa pričama. Otiđi u platu, to je se normalno. Bacanje para, ovo je trago. Pre, ne možda te dragi. Briga, da li je bacanje para, jesu tvoje pare ili njegove pare? Čiji su pare? Pa njegove. Pa njegove pare ima pravo da i zapali ako hoće, pa mogu si. Znam. Pa ne možda. Idi u dalje, šinja, vodi ga, vodi ga. Ovo ništa ne. Ja ovo neću. Ne valja pre. Evo sad ću da vam pokažem, sad ću da vam pokažem. Manchester u red, Pisa u red. Da bome. Hoffenheim. Dozmo bod Bayern u Minhen. Pa to nema gore, to ništa. Ajde se vizi ovdje. A jest malo nerealno. Pa nerealno, to me pripremi. Slušaj ti, dečko, kad budeš uplaćivo za svoje pare, radi kako hoćeš. Pa znam li ja zbog... Ajde da te ne vidim, bre. Evo, brže, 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 nemoj da ti zovem Dajđu, sad, ajde. Ovo moj desk, ovo moj desk. Dani, kad se vidiš na ekranu, tad sviraš. Comprendo? Si, signor! Bravo, bravo, desk, bravo! Ali žao mi čovjeka, tolike pare da platiš. Žao mi je briga za tuđe pare, tek se zaposlio čoveče. Dobćeš otkaz, istirat ćete. Neće Dajđa pomoć. Dakle, ideja televizije jeste da se promoviše nenasilje, tolerancija, ljudska prava, manjinska prava, sve ono što Evropska unija u stvari i traži od nas. Kažite. Tebi ovo je mali siguran. Koji ma? Pa ovo je što sam ga poslao s parama. Dajđa Teofi ga poslao nama, pa nema govora. Teofi. Jeste vi sigurni za taj Hoffenheim? Imam dojavu, bre, ajde, samo tužuj. Ajde, ništa, ajmo! U ostalom, radi kako misliš, ja odoh. Sad je realno. Dobroveče, poštovani gledalci, dobrodošli u nadrealne vesti na nadrealnoj televiziji. Moje ime je Zdravko Čolić, a ovi oko mene su Cigani Trubači. Izabrali ste pravi program vesti koje ne menjaju svoje stavove i ideje. Platio čovjeku tiket. Sa nama u studiju je i ministar obrazovanja Bleje i teretane, gospodin Dragi Klupica. Gospodine Klupica! Sad čekaj, čekaj, polako samo da vidim. Znači, leći iz keca u kec. Dobro. Šta je sa Hoffenheimom? Gospodine Klupica,
A šta je počelo već? Ajde, gospodine Klupca. Dobro, ja ću pratiti odavde. Dobro, znači Manchester, znamo šta je, koga je kvota? Gospodine Klupca. Pet. Ha, pa odlično, bravo. Pa to je 4 miliona. Gospodine Klupca. Odli... Aha, e, ajde, zdravo, ajde u dnevniku sam. Ajde, zdravo. U programu. Yes. Izvinite, molim se. Popunjavamo budžet. Kako mislite, popunjavate budžet? Pa, vidite, ako Vlada Republike Srbije večeras dobije na kladionici 4 miliona, a sve su indicije da je to moguće, prosvetni radnici mogu očekivati već u ponedeljak zaostale lične dohotke. A, raduje taj siguran plan Vlade Srbije. Raduje. Mi smo odgovorna vlada i igramo samo na siguricu. Bravo, bravo. Čuješ šta te pitaš? Platio čovjek tiket? Naravno sam platio. A ništa mijenio, jedan je bio. A zašto su onda prosvetni radnici štrajkovali prošle sedmice? Zajebo nas je Chelsea. Igrao je sa Sunderlandom nerešeno. Kod kuće. Ja sam lepo rekao granskom sindikatu. Da se štrajkuje u Londonu. Na Stamford Bridge-u. Ne u Nemanjeva. Šta će u Nemanjeva? Kad je Zvezda prodala tiket? Nikad. Pa nikad, molim. Nikad. A Chelsea i gospodin Abramović su direktno ugrozili budžet Republike Srbije za najmanje 5 miliona dinara. I dok se Chelsea-evi igrači mangupiraju skupim kolima, oni ne znaju koliko je teško biti prosvetni radnik u Srbiji. Da znaju, imali bi malo drugačiji pristup igri, ja mislim, jel? Ma to je bezobrazno. To je bezobrazno. Ali da pređemo na lepše teme. Ukinuli ste lektiru iz školstva. E, jesmo. To je jedna lepa vest. Ja. Lepa vest, deca znači, više... Znači, nema više knjiga. Deca više neće morati da čitaju, roditelji neće morati da kupuju knjige. A šta vas je rukovodilo za tako mudru odluku? Vidite, anahronitet između modernog doba i vremena kada su te knjige pisane. Tačno, ja kažem ženi, tačno to. Tačno to. Jer imate bezbroj primjera, znate. Ajde. Naprimjer, kod Dostojevskog, naprimjer. Dostojevskog, dobro. Raskolnikov. Dobro. Bespotrebna pitanja. Tačno. To direktno utiče na našu decu koje nemaju više mogućnost brzih odluka. Je li tako? Ako je Raskolnikov ubio babu? Dobro. Koja svima smeta? Jasno. Šta ima da se pita? Šta ima da se preispituje? Je li trebalo, nije trebalo? Rokni babu, burazir, uzmi pare, beži, to je, razumeš, sistem. Apsolutno. I vi ste to odlučili na nivou vlade? Jeste, naravno, u dogovoru sa našim koalicijonim partnerima. Imamo izjavu vaših koalicijonih partnera. Možemo da pogledamo? Ajde, vidimo. Na kraju krajeva, da li ste se vi ikada zapitali u kojim to sistemima su delovali jedan Cervantes, Dante ili Šekspir? Mislim, o Dostojevskom i da ne pričam. Dični intelektualci. Ma meni ovo ipak skraćuje noge, ova haljina. Jo, ma mačko, ne lupaj, super izgledaš, ajde, furi. Sigurno. Ma super, ajde. Tu su ljudi koji su svoja najbolja dela pisali doba diktatura, u doba najcrnijih diktatura svog vremena. I kako onda mi možemo ta dela prezentovati naše deci? Pa sramota, mislim. Ili, kuk trajao? Šta? Mislim, izjava. Dobro, imamo, dok smo mi tu, ajde počet ću. 5 minuta. Ajde, 10 minuta se već igra. A sad ćemo mi to odjetno. Ajde, molim te, požar. I taj Dostojevski, on je pisao u čuvanom periodu carske Rusije. Se vidi da nisu moje. Ma, srce, nemoj me zezati, pa odlični su, ja da sam hetero ženio bih te, pa pogledaj to, rajski, ajde. I kako... Kako onda mi možemo ta dela prezentovati našoj deci? Mislim, bolje mi onda vratiti u 90. Čuli smo izjavu vaših koalicijonih partnera. Vama bi postavio jedno vrlo konkretno pitanje. Samo izvolite. To pitanje glasi, dok... Alo bre, pa prekini! Pa da li ste normalni? Šta me gledaš? Kad se vidiš, onda počneš. Šuki, jesu oni bili na ekranu? Idi na reklame! Kladionice Čajkovski. Najbolje kvote za sigurnu budućnost. Ti stvarno mijenio tiket? Alo ba, jesi ti mijenio tiket? Jesam. Što? Valjam se da dobije sigurno. Ti za ime prosvetne radnike, čovjek neće do platema. Nisam ja to uradio zbog mene, ja sam to uradio zbog prosvetnih radnika. Pa ja dobijam. Čuki, donesi televiziju ovde. Jel možemo tamo, jel? A možemo ovde. A ovde ćemo? Sad ma sad ćemo vam donijeti. Ja znam da si dobar čovjek. A što se bila miješaš, put? Što to treba 1000 puta, sam te rekao, nemoj. I na kraj krajeva, šta ćeš, ako Hoffenheim izdrži, šta će biti? Nema šanse da izdrži, dobije Bayern. Evo, sad se vidi sve, sad je... Već je crno-belo, da. Poštovani gledaoci,
Mi nastavljamo naš program, uključujući se direktno ispred jedne nove visokoškolske ustanove. Tamo je naš reporter Milun Zenhajzer. Milune! Studio, da li se... Da! Milune! Da li se čuje? Da li se čuje? Da! Da! Ne čujem. Ne čujem. Milun! Ne. Okej. Okay. Da, život nije igra. To je naš čovjek video 90-ih godina. Ni 2000-te nisu bile ništa bolje, a o posljednjoj dekadi još uvijek ništa ne znamo tačno. Šta se dogodilo? Terorizam, ekonomska kriza, tranzicija, sve ono kroz što je naš čovjek morao da prođe u ovih posljednjih 30 godina, naučio... Milune! Naš čovjek je ostavio 90-ih. Ni 2000-te nisu bile na konju... Rekao sam to, rekao sam to. Idi od terorizam... Da. Terorizam, ekonomska kriza, tranzicija, sve je to uticalo da samo najjači i najpreduzimljiviji opstanu na površini. Oni koji su nosili navike iz nekih prošlih, kako ih nazivaju, sretnih vremena, potonuli su i njihova djeca sada žive u bedine baštini. Da se to naše djeci više ne bi događalo, otvorena je nova škola ovdje u centru Dorćola. Škola za realan život. Sa nama je direktor te škole, gospodin Radislav Jovanović, direktor ove škole, jedan od onih entuzijasta koji je pokrenuo pedagošku instituciju. Gospodine Rade Crni, Rade Jovanović, možete nam reći odakle vam ideja za formiranje ovakve škole? Znači, vidi, sedimo pokojni Kale Mešanac, pokojni Čela iz Milana, pokojni Veljko Pinki, inače čovjek po kome ova institucija dobila ime. Pokojni! Ne bre, Veljko Pinki. Ja. I ja sedimo kod pokojnog Idre u kafiću i kapiramo, ovako više, brate, ne ide. Ne ide. To što penzosi, na primjer, kukaju za pokojnim Tiletom, okej, alal vera, ceo kraj, majstor je bio, ali prošlo je to vrijeme, uči ti i samo, brate, uči ti. Deca, naša deca, naša? Srbi, mora da znaju. Ovo što im pričaju, bre, ovi pajaci po televiziji, to nema veze, bre, to je pase. Mislim, ako kapiraš malo francuski, to više nije Evropa, ne gaj. Kapiram. Koji sistem vrijednosti propagira škola? Realan. Realnost? Realnost. Ako će pomogneš deci, mora budeš realan. Znači, nema više čitanje istorija, plemenito, nema, knjiga se ne živi, bre. Osim od one, eventualno, Harry Potter 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. 8. Nastavite. Znači, tržište, izletiš, kupiš, prodaš legalno, nelegalno, otmeš, tauci i natrag u šumu, to ceo svet radi. Dobre, radi Obama, bre. Pa šta misliš, to je crn? Ne znam. Ko je prema nama bio dobar, bre? Rusi? Ameri? Sise, bre. Pa nisam siguran za Ruse da su sise. Dobro, Ameri kradu izbore, razumeš, bre? Sise, bre, to radi ceo svet, bre. Vi na sebi nosite krst. Za hrišćanstvo da propagira nešto potpuno suprotno. Alo, bre, nemoj religiju da mešaš, bre, u to. Spusti tu ruku kad mi gledaš tako, bre. Ćeš sad oko da ti iskopam, bre. Ja sam zidao, bre, crkve po Srbiji, bre. Ćeš sad da ti taj mikrofon u bulju, bre, nabijem. Prema tome, ako se dobro osjećam, pokojni Urke, izvolite. Prilazimo statui. Pokojni Urke se prvi toga dosjetio, pazi Urke, bio genije, bre, mrak. Ljubi statu. Kaže Urke, gledaj bre u kakvoj konfuziji nam deca žive, daj bre pripremimo za život, tranzicija, korupcija, marifetluci, nemoj da nam deca ostanu neobaveštena. Kapiraš? Potpuno kapiram. Ne mogu da se otim utisku da ne postavim pitanje. Da li ima onih koji pripadaju ovoj školi, a da su sa Cetinja ili iz Nikšića? Sagovornik nam je nestao u kadru. Studio. Da li se čuje? Studio! Šta je ovo? Koga zovu? Šta je ovo? Studio! U programu smo. Poštovani gledaoci, ponovo se vraćamo našem reporteru Milunu Zenhajzeru, koji se nalazi u jednoj od najvažnijih beogradskih visokoškolskih ustanova. Milune! Gospodine, pa niste vidjeli znak? Ko je? Da se ču... Pa šta? Pa ja ovdje parkiram već 40 godina i ti ćeš sada mi kaži da je zabranjeno. Jel ti Čale ovo ostavio? Čale, molim vas, uklonite ovaj krš odavde da ga ja ne uklanjam. Ovo je prosvetna institucija, ovdje deca uče. Ma nemoj. Ti ćeš da mi kaži, pa kad sam ja išao u školu, ti se bre nisi ni rodio. Čale, ukloni moš ti odavde, nemoj da ti deca pune bulju pa čotijem. Slušaj, jel hoćeš ti da ja zovem sad komunalnu policiju? Pa da vidiš. Ej, Čale, nasmejao me. Ajde, briši. Pa sad ću da zovem policiju. Čekaj, Miki! Zovi 403. Sad mora 403. Da ne diskutujem.
Čale, imaš 20 sekundi dok se ne pojavi četvrta tri. Baš da vidim to četvrta tri, baš da vidim. Ajde. Mogu vas priupitati, što je četvrta tri? Elitno odeljenje, sve odlikaši. Molim vas, ajde malo, evo, stanite tu, poslužite se, to su naši štićenici sa četvrte godine pripremili. Mi smo poznati kao dobri domaćini, ako mi dozvolite sada. Deco, šta radimo kada u toku naših svakodnevnih aktivnosti naiđemo na prepreku? Uklonile! Aj, pogledajte malo parking. Šta je prepreka? Žuti jugo! Šta sam rekao? Jeste vidjeli, sve sami povezuju, odlikaši pravi. I šta ćemo sad sa njim da ga Uklonimo! Ajmo! Evo u ovom momentu štićenici odlaze da preko žutoga juga uklone. Slobodno, vi se malo postužite, ovo je naša pršuta koja dolazi iz našeg grada po obratima Njeguša i pogledajte kako to svim sistematično i lijepo rade ovo naše djece. Čovjek bi rekao na prvi pogled haos, bezumlje, pogledajte, ali to ipak ide nekim svojim redom, pogledajte, točak. Jeste, evo, vozača nikad ne odvajamo od tela vozila. Na, znači, sedište, vozač, ratkapna, to će se oni lijepo da slože gore, da se ne primeti ništa. Da li možemo da vas pitamo nešto? Da. Smijemo li da uđemo da vidimo kako se u praksi odvija nastava? A kako da ne, samo izvolite, slobodno ostavite sve ovako ovdje, molim vas, to ne smije niko da pipne. Studio, kako stoji Hoffenheim? Koji je rezultat? 0-0. Ne da će ga Bayern, sigurno. Maš bre. Ode me, zviđa to što kažem, dođe. I hoćeš da prosvetari ostanu bez plata? Idiote. Poštovani gledalci, tiket Vlade Republike Srbije i dalje je na snazi. Velike su šanse da se plate prosvetnim radnicima podijele već u ponedjeljak. Ovdje na Allianz Areni je dalje 0-0, Hoffenheim se drži, a pitaćemo našeg ministra kakva je situacija na ostalim terenima. U Krakovu mi reci šta je, šta je u Krakovu? Odlično. Ide nam onda ceo tiket. Strašno. Odlično, ajde. Odgovorna vlada, ozbiljna vlada. Ja vam kažem. Svaka čast. Sve nam ide, ceo tiket ide, još ovi da izdrže Leče, i vidimo se. Manchester, Juventus, sve. Sve komplet, samo još ovi da... A hoće li Hoffenheim izdržati? Imam dojavu, čoveče. Ima dojavu. Stoga, ponovo se vraćamo u visokoškolsku ustanovu gdje je naš reporter Milun Zenheiser. Milune! Studio, kako stoji Hoffenheim? Za sada 0-0. Izgleda da će prosvetari dobiti platu već u ponedjeljak. Izgleda da će biti plata. Da će Bog da Hoffenheim dobro prođe. Nama prosvetarima je mnogo značajno da su plate na vreme. Ajmo, deco. A sanacija gradivo druge godine. Nemoj da se brukamo. Ajmo. Djeca saniraju. Kako tičete učenike? Nama je najvažnije da decu naučimo da ih život neće maziti, da ne ispopropadaju ko naši matorci zbog iluzija i ideja. Jer što bi rekao, pokojni Čela, to su sve ideje. Ali ajde da ne duljimo, ajde da pogledamo kako se odvija nastava u nekom od odeljenja. U kom od odeljenja? 4-8. Ajde da pogledamo odeljenje. Pristupa se pregovaranju sa klijentom ili sa dužnikom, ali tako ništa se ne repetira da bi metak slučajno izletio od cevi i tako bismo izgubili klijenta i pare jedna. Nego mi se unosimo u lice, ovako se unosi. Neške, dođi vam, molim te. Dođi vam. Gde si Neške, brate? Kako si, brate? Dobar. Evo, unosimo se... Što si ti krve oči? Dugo sam lepak. Lažeš, siso, plako si. Ne lažem. Lažeš, siso, plako si među učešnjeg tamo, da čitaš poeziju, bre, Majakovskog, da čitaš, da kažem. Nisam, nisam. Ma nemoj ti meni, nisam, bre, nemoj ti meni, nisam. Nemoj te na tebe da gledaš ranjenu vola, pa svima da pričaš ovdje. Sram te bilo. Gde sam stao? Da. Znači, sa klijentom pažnju uzme mu se prvo glava, pa se otvori gepek, pa se stavi da se ne bi slučajno povredio, tako. Zatim, sunce, mogu li tvoje pištolje pozivati? Mogu, ne. Zatim se... Otvore tri rupe, tako. Da bi klijent mogao šta, da? Diše. Tako je, hvala ti srce. U svakom vozilu postoji jedna krpa koja služi za merenje ulja, uglavnom ili pucak za brisanje ruku poslije nekih intervencija, menjanje točka ili slično. Onda se uzme ta krpa i nabijemo se duboko u usta,
Da ne bi šta? Da ne bi zvali policiju. Sunce moje, podsjeti me ti da li jako dvojku. Pozdrav mi Kevu Bun. Pozdrav, jesi udala sedmi put, molim ti mene. Rade, brate, pa gde si, Rade, kurde? Sjajno, oni se ljube. Ko je ovo, profesor Urke, televizija. Ovo, televizija. Ja sam televizija, ko ja. Ja mi ti sa televizije, stare, šta radi Hofer? 0-0! Šta kaže ovo? 0-0, da će Bog, da će Bog. Da će Bog. Urke, ja se znao dugo i svašta smo radili zajedno. I kombinacije, i ovo, i ono, i obezbeđenja, da tako kažem, pokretnih objekata. Kakvih objekata ste radili obezbeđenja? Dobro, aj sad, nije sve za priču, nije sve za priču, nemoj u saučestništvo odmah, šta ti je, razumiju, čitaj malo novine. Ali važno je da to deca osjećaju, znaju da cene. Šta predaješ, brate? Ma radi Bog epekovanje, znaš. O, osnove, osnove. Dugo, tako. Čekaj, malo da pitam. I, deco, kako je, a? Jeste vi to savladali? Jesmo. I dobro, ajde sad, šta radimo kad na neko duguje lovu? Spominjemo Kevu. A kako mu jebemo Kevu? Kulturno i demokratski. Bravo, deco, bravo, stavili ste srce u čionici, svaka čast. Ja, deca nisu na ulici. No, mnogo lep posao, mnogo lep posao. Na 1200 S, to je vodeli... zaboravio si nastavno sredstvo, vidiš. Jao, izvini, Rade, brate, danas smo radili u prepodnevnu smeli, smo radili paradu, pa smo... A, pripremu za paradu. Ovo je ovo LGBT-a, jedan... Sjajno! Imam pravo na ljubav. Ajde, izađi na... Postari, rastavim. I onako, iduće nedelje opet radimo sa ovim... Nekoga, sačekat ću, pa da, firme. Rade. Jao, a sada... Za direktora da otpijemo jednu posebnu pesmicu koju ona najviše voli. Idemo! I... Ljubi, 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 pedera, pedera, pedera. Uz ovu božanstvenu pjesmu koja marginalizuje homoseksualna jer izmanjine njihova prava, napustit ćemo ovu učionicu, idemo u naredno odeljenje. Sjajno! Moram idem. Ali vidimo što druge se, brate, volimo malo da obiđemo školu, znaš, mnogo je važno to, razumeš? Deco, doviđenja, deco, doviđenja! Kamila, Petla, Ribani, i Jelena. Ejdu! Šta je? Stani, bre, stani! Šta je ovo? Za koga mi navijate? Tu jebem ti dojavu, sad ću im dati ostavku. Pa gospodine ministre, pa nisu sve lađe potonule, pobogu. Znači imamo profesore svih profesija. Telohranitelje, uterivače dugova, političko lobiranje. Moment! Javljaju mi da je penal katastrofa. Za koga? Za Bayern. Ti uvoj penal. Ko brani? Brani Davidović. Vata živo. Čekaj, ko brani? Ko je Davidović? Je to je mali Davidović u Stempovicu. A sad ga brani? Jeste, pa sam ja malo bre lično u Gepeku u Zvezdu doveo. Taj je dobar man. Ima da je Bog, otac, baba je slaba. Odbranio je! Jel pena? Jel Božija prava? Kako nije pena? Ludvi dete, kako nije pena? Koje dete, koje dete? Ima čas pa. Nije nego ćemo mi vas. Ali bolje vam. Znaš šta je bolje? Bolje vam je! Njega pokojnik Aleme Šanac, bre, u Gepeku, bre, odvezo iz Zvezde u Kofenhajm, bre, divan, dečko. Znači, informacija. Posebno smo ponosni na to što samo u profesorskom kadru imamo 354 godine robije. Malo li je? Razumeš, znači, a ono što je najvažnije, što nema niko nigde na svetu, razumeš, znači, velike nacije, Rusi, Ukrajinci, Moldavci, nemaju kraći kurs za sponzoruše. Dakle, naš kurs za sponzoruše je najkraći na svijetu, kraći je čak i od moldavskog. Samo mi, kabinet. Idemo do kabineta da pogledamo. Tiho, molim vas. Ne mogu da percipiram, ne mogu da pružam informaciju kad sam umorna i vrlo, vrlo gladna. Ines, Živković. Ines, ova dva bogata mladića su tvoj plen za... Za večeras. Tako je, dušo, samo za večeras, to je prvi korak. Šta ćeš uraditi? Isteći bline. Tako, dušo, idemo, šta je sledeće? Odličan hod. Ne postoji odličan, odlučan hod. Stani na liniju, kad ti dam znak, kreni. S, pošla! Idemo, jedna, druga, treća. Stani, šta radiš?
Šta radiš to? Zapušite uši! Male su mi cipele. Male su ti cipele, jer znaš šta si mi miljenica. Sram te bilo. Majka ti je bila prvakinja na republičkom takmičenju i šipke, a ti tako. Kako ću da predajem? Udaju? Ako ne znaš prvo tromeseč, ovo je gradivo, prvo tromeseč ima nekenski hod. Vrati se na poziciju. Opuši uši! Ajde, sviraj kraj, sviraj svanuće. Ma nadoknada vremena. Ajde, marš tamo. Ajde, Ankice, daj mi orah. Krenula mi je kiselina. Idemo, Ines. S, jedan, dva, jedan, dva. Vraćaj. 97. minut, zaostalo vreme, jako je napeto. Ne koketiraš puno, praviš se da nikog ne vidiš, ljuljaš se. To je to. Ajmo, momci! Ajmo! Ajde! Ja se izvinjavam što prekidam čas! Upravo smo dobili informaciju iz studija da je utakmica gotova i rezultat je 0-0! Koraka dalje, nema priče, ova mladost je naš najbolji izvozni artikal. Sjajno! Ali mora budemo objektivni, ovo je škola, nikad ne bi postigla bez pomoći roditelja. Maksimalni pozdrav za roditelje! Studio! Joj, braco, šta da radimo? Ne znam. Fino sam trekao, ne bar sa plitkom. Znam, ubiće. A ubiće, braco. Gde? Poštovani građani Srbije, naša odgovorna vlada ispunila je još jedno obećanje. Naime, svi prosvetari već u ponedeljak mogu očekivati sve zaostale zarade! Evo, veselo! Braco, reci. Ovom čovjeku mora neći neku istinu. A ti sebe zoveš neko, jel? Znam, brato, ali ti si pravi čovjek za to. Šta? Ti. Da mu ja kažem? Molim te. Ne zbjeljavo, ba ne dolaziš u obzir, ba si normalan. Znam. Što da mu ja kažem? A ubit će me. Ubit će. Jesam ja mijenjao tiket ili ti? Jesam fino govorio, nemoj mijenjati tiket. A neću više nikad majke mi. Molim te, ubit će. E, ajde, dobro, ajde. Sakri se, hajde. Sakri se, bele, paduh, hajde. Nemoj da si izašao od ovdje, jasno. Studio, da li smo u programu, studio? Studio, da li smo u programu, smo? Ne, čekaj, dođi vamo, ej. Čekaj. Dođi vamo, bre! Zove dicu. Ovo je jedna sjajna generacija naših mladih maturanata, absolvenata. Njima je ostao samo masters. Što ćeš biti kad porasteš? Ministar financija. Zašto? Kako zašto mogu podignem PDV kad god mi je čef? Sjajno, ti? Diktator. Što im je master? Gušenje slobode javne reči i nezavisnog novinarstva u dve tačke pod A i pod B. Sjajno, što je pod A? Šibanje nezavisnih novinara. Što ste rekli da je pod A? Šibanje nezavisnih novinara. Sjajno, samo se moramo odjaviti na brzinu. Vidi ga, pa nije to naše gradivo, bre, to je Bolonja, bre. Ni mi je ne volimo, bre. Hoćeš u Evropu. Ništa, momci, ajmo, pod B, konfiskovanje opreme. Vidi naša kamera, dođi vamo! Dođi vamo! Dođi kameru, bre! Dođi vamo! Alo! Alo, Zlajo! Ne brini ništa! Stižu pare odmah! Ajde, mali! Gospodine, gospodine, ministar. Ajde po pare, brzo! Koje pare? Pare, bre, iz radionice, ajde brzo! Gdje je pare? Mirova nešto potanko objasni sad nešto. Znači da je malo. Ne?
gasi, ministre! Ministre, no! Nemoj! Nemoj! Postoje mnoge tajne nepoznate ljudskom rodu. Mnoge zagonetke koje čovjek nikad neće moći da odgonetne. Postojanje Boga, veličina svemira, beskonačnost, inflacije, tajna smrti. Ali najveća zagonetka je čovjek sam sebi. Najveća nepoznanica je skrivena u njemu. S one strane uma. E, moj starče, momček izdavo, otučina ni traga ni glasa. A baš mi se nešto namjerilo slatko da ih sabljom sječem na komade. Ma da im se najebe milosne majke po ovom lijepom danu u eksterijeru. A onda, moj šarče, Srbiju da očistimo od Turaka, Arnauta i grijeha. A onda, šarče, sve to da zalijemo vinom crnim sa srpskih vinograda. Ajmo. Ajde, brate, ispuštuj me. O! Šta to skiči u gori zelenoj? Je li je vuk? Je li je prepelica? Da je vuk, već bi pokušao da me skenja. Da je prepelica, već bi Marko nju svario. Niti je vuk, niti je prepelica, već to Turčin kosovku devojku baca pod jaja. Ajmo, šarče! I zanesem tom ljepotom, dobi volju za životom, zaljubim se i ne marim, pokrenjem ću da ostarim. Šta to juri prema nama, Musa? Jel je orkan? Jel smrtni hatovi? Niti je hurkanicu smrtnih hatovi, već je to Kraljeviću Marko. Šta se čini, Muso Keseđija, kad te vakav junak sreći? Bježi, Stambolu, bježi dok te noge nose, a ja ću da mu jebe majku kao s kim ja radim. Hvala, Marko, gdje čuo i ne čuo. A u redu je. Uvijem ja to mnogo bolje. Ja se od njih odbranit ne mogu. Da me bace na zelenu travu. Da mi čast uzmu sa sobom. Kako čast, tebi su te karaju, bre. Oženi me, načino moja, tako ti miloga Boga. Pa da dignemo kuću na Kosmetu. Kosovka, da nismo malo prenaglili, a? Ne znam, meni se sve ovo čini nekako prebrzo i mislim da moram da razgovaram sa Jevrosimom, majkom. Marko Kraljević, godina 735, zanimanje junak narodnih pesama.
Jedan običan dan u njegovom životu završio se triumfalno. Ali će Marko nakon tog dana krenuti na put u čudesan svet s one strane uma. Ko malo pretvero sa crnim vinom, sinoć. Šta je Turci? A? Ajde! Ko će prvi? Ajmo! Čija će majka da prva zakuha bez koronara? Gospodine Kraljević, govori komandant specijalne jedinice. Predajte se organima gonjenja. Srbi! O, braćo Srbi! Otkad nisam čuo tako dobar srpski dijalekt. O, fine odore, crni vitezovi, novi styling, a? E, pa tim nožem sam ja povadio mnogo grkljena, ali nema veze, Marko voli da daruje, ali voli Marko da prostiš i da prima. Fine narukvice, lepe narukvice, ali kako ćemo se zagrliti, braćo Srbi? Padnite mi na grudi, braćo Srbi! O, kolo odmah, može, može da postavimo to, može! Za specijalno tužilaštvo za ratne zločine podiglo je optužnicu protiv sad već bivšeg junaka epskih narodnih pjesama Marka Kraljevića, u kojeg optužuju za najteže ratne zločine protiv čovječnosti, za etničko čišćenje i nehumano postupanje sa zarobljenicima. Ali ove puteve niste popravili još od mog vremena. Bože, bože, momci, tu se neko ozbiljno ugrađuje, ja da vam kažem. Ali za te zločine još nije dokazano da je sud. Evo sad događa se situacija. Ultranacionalisti nadiru sa lijeve strane, a sa desne... Sa desne strane specijalne jedinice SUP-a. Oni kažu da on njima može felatio da izvrši, odnosno da oni njemu mogu felatio da izvrše. Evo. Šta je to? Uzdovan za decu, a? Fino, fino, dobra ideja. Može malo i da te zameni ponekako. Ne daj se, Marko! Ne, ja nisam verovala koliki je on zločinac bio, a mi našu decu učili o tome. Stani! Znači, ovo je, vrati, jedna za našeg velikog brata, velikog Srbina Mareta. Ajmo, momci, ajmo. Mogu da ti puše, Markane, Markane, Markane. Mi podržavamo svaki korak koji je usmeren ka pomirenju među narodima na ovim prostorima. Mogu da ti puše, Markane, Markane, Markane. U ovom trenutku dobijam informaciju da se približava prvo optuženi Marko Kraljević, koga upravo u ovom trenutku, ga dovoze, dva džipa i jedno furgon vozilo upravo dolaze. Ovaj džip je, ovo je nešto nevjerojatno, ja u svom životu nisam vidio ovakav kamer, ovo je H2 kamer, 6.500 kubika, negdje oko 196 konjskih snaga. On je prosto pravljen za offroad terene. Pogledajte to zibljenje i to vešanje. Ove gume mogu da pređu, što kažu, da se potnu u lovčena. Ovo je jedno od najboljih vozila koje sam ja u svom životu video. Održavanje ko čaša, to se vidi u potpunosti. E, za razliku od ovog furgon vozila, u kome upravo se dolazi Marko Kraljević. Da li bi vam bilo bolje da su vas dovezli u džipu nego u ovom furgonu? Ovo je vrlo lepa kočija i udobna. Marko Kraljević je upravo izjavio da mu je ovo jako lepa i udobna kočija. Ali da li ste vidjeli onaj džip, Marko? Marko, da li ste vidjeli džip? Imate veliku podršku, mladosti.
smislu suđenja? U kom smislu šta je? A u smislu smisla. Da li očekujete neku pobjedu ili nešto drugo? Pravda za Marka! Prosecutor has its time. Optužen nije bio lider i idejni začetnik zajedničkog zločinačkog poduhvata. Njegova ideja bila očistiti sve teritorije od Jadrana na zapadu pa do Stambola na istoku i kao takav predstavlja preteču za ono što kasnije nazivamo Velika Srbija. Osim vođenja zajedničkog zločinačkog poduhvata, optužen je lično van komandarnog sistema u periodu od 1388. i 1389. južno od Štrbaca i Kosova polja. U više navrata izvršio teške zločine protiv čovečnosti, čime je povredio etiku vojevanja i Ženevsku konvenciju iz 1952. Citiram optuženog, citiram te. A baš mi se namirilo slatko da ih sabljom sjećem na komade. A baš bi mi milo bilo da im glave buzdovanom smrskam. U ovom iskazu optuženog očigledna je njegova nakazna želja sa zločinom proti čovječnosti. Časni sude, volim da se ova knjiga uvede u spise kao dokazni materijal. Agreed. Časni sude, možemo li dovesti svedoka? Agreed. Ja se izvinjavam da nemate možda Boru Dugića. Please, introduce the witness. Recite mi kako se zovete. Kesarđi Mus. Mus, šta ste po nacionalnosti? Albanac, Bošnjak, Musliman iz Tutina. Šiptar, bre. Poznajete li optuženog? Da. Od kada? Pa na 700 godina. Na čemu je bio zasnovan vaš konflikt? Na veri. Mi smo različite nacionalnosti. Lažeš, pičko obrezana. Kad ste prvi put primetili da vas on ne voli zato što ste različite vere? Primetio sam kad je počeo da me zove Turčinom. Turčin? A da li ste vi Turčin? Ne, Albanac, Musliman, Bošnjak iz Tutina. Šta vam je optuženi uradio, mislim fizički? Da li vas je zlostavljao ili radio nešto tome slično? Optuženi me ubio. Koliko puta? 7 puta. Ima u knjigama, piše. Časni sude, molim da se i ova knjiga uvede u spise kao dokazni materijal. Knjiga se zove Marko Kraljević i druge narodne pesme. Agreed. Čime vas je ubijao? Pogledom... Me ubijao buzdovanom u glavu. Strašno. Hvala, ne treba više. Agreed. Časni sude, molim da se uvede i drugi svedok. Please introduce the witness. Kako se zovete? Kosovka devojka. Kosovka? Šta ste po zanimanju? Medicinska sestra. Koliko dugo radite svoj posao? Više od 700 godina. Da li poznajete optuženog? Samo sam ga jednom videla. I bilo je strašno. Kako mislite strašno? Silovao me je. Paže, kurva! Kako vas je silovao? Klasično... Pa, umorni kosač, pa... Kada pitam kako, mislim pod kojim okolnostima se delik dogodio. Prvo je oterao Jusufa, a onda je ubio mog Musu. Šta je vama bio Musa? Verenik. Trebalo je da se uzmemo. Ja bi prešla na islam. Ne mogu da vjerujem, jebeš ja. Kupili bi kuću na Bosforu. Onda ga je ovaj ovdje ubio i življavao se nadamno cijelu noć. Čekaj, si tražila, jebi mi! Kako mislite življavao? Hajde, pričajte mi malo o tome. Ne mogu ništa više da pričam. Šta? Pa šta ti je, žena?
Hvala. Ne treba više. Mr. Kraljević, is there anything you as defender would like to add? Da. Hteo bi da dodam. Hteo bi da dodam nešto pošteno u svoj želudac. Pošto ova vaša hrana... Mr. Kraljević, that is a huge disqualification of this court. Please bring me the food that you are serving for Mr. Kraljević. Dajte mu neka proba. What an excellent connection between spices and this spaghetti. Please bring it back to Mr. Kraljević. Žvači, seljačina, žvači, žvači. We don't need any other diamond in this tribunal, for God's sake, have them! Žvači, majmone, žvači, žvači. Do it, please, Skrajlević. Kurvo! Arkane dušu, šta je bilo? Joj, izvini, mojte. Joj, izvini. Sanjao sam neki grozan san. Kakav san? Sanjao sam neke čudne Srbe. Govore srpski, a misle turski. Ajde, dobro. Marko Kraljević, godina 735, zanimanje junak narodnih pesama. Jedan dan u njegovom životu završio se triumfalno, ali se završio i njegov put u čudesan svet sa one strane uma. Dobroveče. Mala. Briši. Poštovani gledaoci, ovako je bilo danas na ulicama našeg glavnog grada. E, moj Gledane, govorio tebi ludi Šunja. Nemoj si miješati politiku. Budi dobar, Vladane. Teši zaposlio, Vladane. Rečeno je bilo da će biti plata, a na kraju plata bilo nije. Što se tiče ovog tiketa, to je delovanje opozicije koja ne mari za dobrobit svoga naroda, već samo za svoje uskostranačke interese. Što se banje grada vlade tiče, mi ovdje imamo novi tiket. Odlično. Novo kolo, nova sreća, jesam tako kažem. Evo. Vidimo ovdje kvota je 27, imamo keca na Chelsea, dvojka na... Bate Borisov i naravno naša specijalnost, iznenađenje na Camp Nou. Getafe uzima bod Barcelone. Geta, da mi sake! Šta će ti? No kako Getafe da uzme bod na novu kampu? Da sake! Ministro!